Dakle, posljednji dodir. Gotovo. A sada malo magije. Odlično, sve uspjelo. Ćao, društvo. Ćao. Super! Dakle, hajde da započnemo izazov. A prva nagrada će biti karta za naš koncert. Wow, to je baš dobar poklon. Hajde, deco, krenite da crtate. Okej, spremni smo. Da, ja ću prva. Ne, ja ću. Ja sam prva uzela. Pusti! Dosta više! Eto! Sada svi imaju flomasteri. Hajde da počnemo. Ja prvo crtam konturu. Tako je. Da. Još nekoliko dodira. Eto, izgleda baš lepo. Ćao. Pogledaj me dobro, da li nešto nedostaje? Da, tačno. Nedostaje boja. Uzimam žutu, zatim ljubičastu, posle oči, obrve i telo. Eto. Svaka ti čast. A šta ja da radim? Imam ideju. Uzet ću plastelin Play-Doh. Aha. Sigurna sam da ću napraviti nešto zanimljivo od njega. Spojit ću belu i roze boje. Super! Šta to radiš? Zanimljivo. Ovo će biti lice. Super! Stavit ću oči, zatim obrve, nos i usta. Posle pravim odelo. Aha, pažljivo. I kosu. Wow, to baš liči na njenu pravu kikicu. Ostalo je još par detalja. I to je to. Gledajte šta sam napravila. Wow, to je super. A šta ti radiš? Ja sam ogladnela. Šta je? Jao, da, upravu ste. Trebalo bi nešto da dodam. Tačno, kosa. Ali kako da je napravim? Čekajte, imam genijalnu ideju. Aha, dodat ću malo ljubičastih šljokica u svoje nudle. A zatim napraviti divnu pletenicu. Da, to izgleda fantastično. To, nemate više vremena. Hajde da vidimo šta ste nacrtali. Kevin, to nije loše. A šta je kod tebe? Zanimljivo. Like. A ti? Wow, sviđa mi se i tvoj crtež. Dakle, ko je pobedio? Neka bude Betty. Da, uspela sam. Super. Čestitam. Izvoli svoj poklon. Wow, šta? Dobila sam 3 karte. Hej, društvo, pozivam vas na koncert. Super, baš ti hvala. Da, to je tako cool. Obožavam ih. Dakle, sljedeća runda. Ovo je vaš zadatak i vaša nagrada. Gledajte kako se smiješno trese. Zanimljivo. Da. Jeste razumeli? Onda krenite da crtate. Evo odmah. Dakle, uzimam flomaster i crtam konturu. Da, odlično. A sad mi trebaju boje i četkica. Uzet ću prvo roze. Da. Zatim ljubičastu. I spojiti sve zajedno. Aha. Odlično mi, del da? Ne baš. Gledaj kako se to radi. Ja ću spojiti sve boje zajedno. Tako je. Zatim na drugom tanjiru. Aha. I na trećem.
Eto, ispalo je super. A sada treba naduvati balon. Hajde. Uspeo sam. Tako si smešan. Smijte se. Sad ću vam pokazati pravo remek delo. Pravim otiske na papiru i eto. Ej, pazi malo. Ej, bre, Kevin, dosta. Smetaš mi da crtam? Eto ti. A, šta si uradila? Kako si smela? Ti si prvi počeo, a ja ću nastaviti da crtam. Ja imam svoju tehniku crtanja. Eto, ispalo je baš slatko, zar ne? A šta ti radiš? To se zove origami. Unutra stavljam vunu i zatvaram sve. Vidi, ispalo je baš dobro. Nije loše. Dakle, završili smo. O, taman na vreme. Hajde da vidimo. Pa da, sviđa nam se, ni loše. A šta je kod tebe? I to je dobro. A šta je kod Kevina? Opa, to je nešto zanimljivo. Ti si 100% pobedio, čestitam. Ovo je tvoj poklon. Izvoli. Super, to je tako moćno. Dakle, deco, sljedeći zadatak, to je ogrlica. Treba staviti naočare. Wow, kako je prelepa. Neverovatno. Moram je osvojiti. Šta? Šta će mi ogrlica? Hajde, pošto vam se dopada, krenite da crtate. Važi. Ja odmah počinjem. I ja? Čekajte, šta ću mi četkice? Imam bolju ideju. Da. Uzet ću pištolj sa lepkom. Aha. A zatim ću nacrtati prelepu ogrlicu. Treba sve raditi pažljivo. Odlično. Još malo i eto. Oho, to izgleda prelepo. Da, znam. A sada odlepljujem i to je to. Ostalo je ukrasiti ogrlicu. Radit ću to uz pomoć prelepih kamenja. O, da. Ovo izgleda divno. Uopšte se ne razlikuje od prave ogrlice. Šta je kod tebe? Skloni se. Okej. Smorio sam se da igram igrice. Šta da radim? Sve je palo. Gledajte. Jao, devojke su zauzete. Baš mi je dosadno. Ups. Jao, šta da radim? Čekajte. Smislio sam nešto zanimljivo. Ipak ću pokušati da napravim ogrlicu. I napravit ću je od ove limenke. Aha. Spojit ću sve komade zajedno i eto. Šta radiš? Pravim ogrlicu. Gledaj. Ispalo je super. Ni loše. Da, ali moja ogrlica je ipak bolja. To ću ja odlučiti. Usput vreme isteklo, pokažite. Kevin, to nije lepo. Devojke? Zanimljiv pristup. Wow, tvoja ogrlica je savršena. Ti si pobedila. Izvoli. O, da, znala sam. Kakvo savršenstvo. Baš mi dobro stoji, jel da? Šta se dešava? Šta je s tobom? Jao, pretvorila sam se u pravu kraljicu. Tako sam lepa. Ali zašto ona, ne ja? Nemoj da plačeš. Eto, stavi ti ogrlicu. Baš ti hvala. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal.
Vidimo se sasvim uskoro. Ćao, čao društvo.